kada je selenga ovako visoka i mutna, nije lako naći dobro mesto za ribolov. Zato smo primorani da dugo pešačimo kroz pravi lavirint manjih i većih kanala, obrasli gustim šipražjem. Na sreću, već je prilično hladno, pa komaraca i drugih insekata nema. Nakon što smo promenili par pozicija u blizini kampa, pratioci nas odvode nekoliko kilometara uzvodno, do jednog fantastičnog terena. Tu se uliva najširi, najduži i najdublji rukavac na ovom delu reke, pri tome bistriji od svih na koje smo naišli. Probat ćemo sa propelerima i leptirastim varalicama, čije su vibracije, kako smo već videli, neodoljive za sve grabljivice. Ovde, po rečima naših vodiča, štuka i bandara ima svuda, a pogotovo duž kanala dugog oko 5 km i mestimično teško prohodnog. Naš vodič, Dorč, živi u Ihulu, a odlično poznaje selengu i njene ćudi. Ne sumnjamo da nas je doveo na najbolje mesto u trenutnim uslovima. Savetovao nam je da ne idemo daleko od ušća, jer se baš tu zadržavaju najkrupnije ribe, a neretko i njegovo veličanstvo tajmen. E, znaš koliki mi je bandar otišao malo prije? Znači, najveći od ona tri što su uhvaćena, ovoliki čoveče. Ja da ga, bio sam ovako visoka obala i da ga fiknem gore na obalu i ispadem iskliznu i tup, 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 tup i ode. Ovoliki je bio. Ovoliki. Ako nima jedno 3 kila, evo tu meseci. Tajven! Tajven! Клим. Клим, Монголский клим. Всё том клим Монголд байна. Воу. Sigiriska džukela! O, brate, šta je ovo? Se ne boji. René Šnita je imao neverovatnu sreću. Iskusni češki ribolovac, koji je u prvi mah bio ubeđen da je njegovu varalicu zgrabio veliki tajmen, uhvatio je izuzetno retku ribu. Nauka kaže da bajkalska jesetra može da dosigne čitavih 125 kg, ali se takvi primerci ove ugrožene vrste retko viđaju, pogotovo u gornjem toku selenge. Iako 165 cm dug i 30 kila težak mužjak nije kapitalac, priredio je našem kolegi veliko zadovoljstvo i borbu života. Idi! U mene! Wow! Kako?